Policija u 99% slučaja ih locira, zove Centar za socijalni rad koji obaveštava hitnu pomoć. Hitna pomoć dolazi, rade se papiri za smeštaj u prihvatnu stanicu i sa hitnom pomoći oni, sa vozilom hitne pomoći, koje takođe pohvaljujem i naše kolege iz hitne pomoći, sarađujemo na, i saradnje je zaista na visokom nivou, i oni dolaze sa korisnikom i tu radimo kompletan higijenski i medicinski tretman. I koliko mogu da ostanu? Da li postoji neki rok? Pa do mesec dana, ali sad... Ako je zima i dalje? Nećemo sigurno da ih pustimo da se smrznu na ulici. E sad kažete, kapaciteti nisu veliki, ali svake zime gerontološki apeluje da će uvek biti mesta za svakog ako je u krizi. To je takođe jedan od gorućih problema. Ja mislim da je Niš toliko veliki grad, jedan od najvećih gradova u zemlji, da zaslužuje prihvatilište koje nije u sastavu bilo koje ustanove, nego je, da kažem, zasebno i posebno pravno lice.